Ja sam Dunja Božović iz organizacije PIN, odnosno Mreža psihosocijalnih inovacija. Mi smo iz Beograda i većinom smo psiholozi. Radimo direktno na terenu sa izbjeglicama i migrantima koji trenutno borave u Srbiji. Pružamo psihološku podršku, podršku integraciji i tako. Evo, malo pre ste razgovarali sa građanima ovde. Kakav je vaš utisak? Pa pre svega što su svi jako prijatni, druželjubivi i onako otvoreni. Rekli su nam da što se migranata tiče i izbjeglica da su ih viđali, da ih ima i da nikakvih problema nije bilo, da im se dive zato što su jako izdržljivi. Par onako starijih sugrađanki mi je reklo, mi se Boga mi ne bismo usudili na takav put. Razumeju da ih je prosto muka naterala, ratni neki uslovi i generalno nebezbednost u njihovim zemljama. Ali su rekli kao da pitanje da li bi oni izdržali toliki put i da li bi se baš toliko sklonili od rata. To je nekako generalni utisak. Koliko smo stekli utisak, onako baš je prijatna neka atmosfera i vidim da se svi lepo nekako slažu. Sad to je to na šta smo naišli. Vidjet ćemo, i sutra smo takođe u Bosilegradu pre podne, imat ćemo neki neformalni sportski događaj, igrat ćemo malo košarku, malo kriket. Mi koji znamo košarku ćemo migrante iz centra da učimo kako se igra košarka, oni će nas da uče kriket, pošto mi se sa tim nismo upoznali, ne znamo. Pa ćemo baš da vidimo i druge utiske, nadamo se da će nam se građani Bosilegrada pridružiti, da zajedno učestvujemo u tom sportskom meču, pa ćemo vidjeti da li postoji neki drugi utisci. Za sada vidim da je onako baš neka lepa atmosfera i da svi nekako kao da žive u harmoniji, svako ima prosto svoj život, svoje neke ciljeve, svoje neke dnevne zadatke i tako ih i obavljaju. Niko nikog ne ometa, niko nikom ne smeta, a to je sasvim dovoljno onako za jedno zdravo društvo gde vlada razumevanje i podrška. Psiholog, kakvu im podršku dajete? Pre svega, ono što znamo iz direktnog kontakta i razgovorima sa njima, to je da im je za početak dovoljno da ih samo neko sasluša i da se osjećaju dobrodošli. Ne u smislu dobrodošli, sad samo vas čekali, dođite, mi želimo da vi dođete i tako dalje, nego kada su već došli i kada su se već pojavili, da niko to ne osuđuje, nego da prosto ima razumevanja, da kaže aha, umorni ste, aha, zbog to i to se dogodilo, aha, treba vam voda, razumemo to. U tom smislu, da ne naiđu na onako odbacivanje neko grubo i neko agresivno. Ona podrška koju mi pružamo je čisto psihološka, znači individualni rad ili grupni rad, pošto postoje izbjeglici migranti koji su doživeli u proseku 13 traumatskih iskustava, neko više, neko manje, ali ovo je prosek. 13 traumatskih iskustava je jako velika brojka i jako strašna brojka, budući da se tu ubrajaju iskustva kao što su izgubio sam blisku osobu, znači neko je oduzeo život pred mojim očima, ili video sam direktne posledice rata, otvorenu paljbu, mrtva tela, neko me primoravao da ja učestvujem u vojnim akcijama i tako dalje. Dakle, baš neka strašna iskustva. A onda nakon toga, prilikom tranzita, prilikom puta ovamo, dožive u proseku još 10 traumatskih iskustva. Što sa krijumčarima, što sa prebijanjem, što sa oduzimanjem lične imovine i dešavalo se često da im je život zaista direktno ugrožen tokom puta, tokom tih migracija.
Takođe, ono što smo najviše dobili kao odgovor, to je da im se dešavalo da po par dana nemaju hranu i vodu. Dakle, bazične neke uslove za život nisu imali dok su putovali, dok su hodali po šumama, čak ni sklonište, znači spavali su pod otvorenim nebom. Da li se po prirodi razlikuju od nas? Da li su izdržljiviji? Pa ne znam šta bih vam odgovorila na to, budući da kada vas muka natera na tako nešto, onda se vi verovatno sami iznenadite koje su vaše granice i kako granice zapravo ne postoje. Tamo gde ste mislili da je vaša granica, možete da izdržite mnogo više. Prosto njihova životna situacija je trenutno takva da im se sve ovo dešava i da ih nešto nateralo, verovatno da budu izdržljivi, da ne posustanu. Ja se radujem što se nama to u toj meri nije desilo, pa ne znam do koje mere naše lokalno stanovništvo ili mi Srbi kao nacija koliko smo izdržljivi, ali mislim da se mi jako dobro držimo i da nam u nekim momentima sigurno nije bilo lako i verovatno još uvek nije, možda ne u tom obimu, nego u obimu onako nekih svakodnevnih stvari, a i dalje nekako i u našem narodu postoji te šale i taj neki pozitivan duh što me, na primjer, raduje i raduje me da postoji taj poriv da se pomogne i drugima. Znači, neko nam dolazi sa strane, neko nama nepoznati, taj neko nama kaže da se osjećaju u Srbiji dobrodošli i da su ih ljudi lepo prihvatili. Ja bih rekla da i nama fino ide prilično. Danas ste u Bosilegradu, juče ste bili u Pirotu i tamo ste razgovarali sa građanima i sa migrantima. Da li se razlikuje situacija od jednog do drugog grada, od jednog prihvatnog centra do drugog u Srbiji ili je gora-dola sve to jedno te isto? Bili smo, boga mi, i u Vojvodini, u Subotici, Somboru, posjetit ćemo i Kikindu. Generalni utisak je nekako svuda isti, ili smo mi prosto nailazili na takve priče. Ali ono što znamo u radu sa terena, malo su se ipak razlikovale priče. U pojedinim gradovima su postojali strahovi lokalni zajednici vezano za migrante, što ne čudi budući da ili ljudi ne poseduju informacije ili poseduju neke poluinformacije i to stvara prostor za onako svakakve spekulacije i za svakakva otvorena pitanja. Međutim, u pojedinim sredinama kao što je Bosilegrad, kao što je, na primjer, Sjenica, jako su lepo migranti i izbeglice prihvaćeni, tamo ne vladaju nikakvi strahovi, nikakvih problema nije bilo, prosto nekako su se ljudi odmah pronašli sa njima i odnosno nekako pronašli neki zajednički jezik i baš se onako fino živi u nekom miru bez nekih problema, bez nekih trzavica i tako dalje. To je nekako generalni utisak. Ima malo razlike između gradova i ono što bismo mi voleli uopšte ovim akcijama i ovim projektom koji ste spomenuli da sprovodimo s pomoć podrške Evropske unije u upravljanju migracijama u Srbiji, to je upravo to da svaki grad ima ovakav utisak. Bilo u tom gradu migranata, izbeglice ili ne, da prosto ljudi budu informisani, obavešteni kako se ti ljudi osjećaju, zbog čega beže iz svojih zemalja, zbog čega su ovde, da to nije neka misija, ne znam kakva, nego apsolutno lična priča koju i svako od nas ima, od naših građana. Razgovarajući sa migrantima i sa pretpostavljenima, da li će ti ljudi ostati u Srbiji ili krajnji cilj ili neka druga destinacija, druga država? Kada njih pitamo, oni su Srbijom oduševljeni samo zbog našeg stanovništva, zbog našeg naroda, zato što im je jako u ljudskom smislu toplo ovde, ljudi ih oduševljavaju kako su vedri, kako su dobri, kako su plemeniti, to je to što oni govore o nama. Međutim, raspitali su se i svesni su da su procedure dobijanja azila jako dugo traju ovde, da je teško dobiti prosto azil i da su i mogućnosti za ono što bi voleli da postignu i obrazovanje, neko dosta više i onako radni uslovi, da ovde u ovom trenutku nije najpovoljnije i da bi morali jako dugo da čekaju da se nešto realizuje za njih i da se to stvori, tako da im Srbija definitivno nije krajnja destinacija zbog toga, ali su svakako oduševljeni našom zemljom, to je generalni utisak. Broj migranata se menja u Bosilegradu, trenutno oko 70-ak, 72 li su. Divni ljudi, uklopili su se super i mi smo im dali šansu, ne šansu, nego smo im verovali unapred. Građani su ih prihvatili koje svoje najrođenije, svi mi iz opštine, vlasti, komšije njihove, prodavnice, bukvalno gde god da se pojave plene sa njihovom, eto, kako da kažemo, kulturom, duhovnošću svojom koja se uklapa i sa našom, mi učimo od njih, oni uče od nas, prosto i običaje i sve.
prosto je nešto dobro što se, mnogo dobro što se desilo u Bosilegradu. Opština Bosilegrad je jedna od retkih koja je uvek zahvalna, tako reći, kad dođu migranti, obzirom da je dosta i uloženo nakon njihovog dolaska u opštinske kapacitete. Pa nije nam to bilo uopšte svrha. Prvo smo hteli da im verujemo i da im pomognemo u njihovoj, njihovom stradanju, da prosto se nađu, da neki, nađu neki svoj miran kutak i kako smo čuli od Dunje, predstavnice PIN-a, ne divne organizacije, sve mladi, lepi, došli iz Srbije ovde da vide kako sa migrantima, upravljanje migracijama i to što je podržala Evropska unija. Prosto su se oni tako lepo uklopili i prosto su oni tako lepo se ophodili sa nama, da je to nešto divno što se desilo svima nama. I ja kao predsjednik opštine prosto bi poželio da ju nadalje dok sam predsjednik imamo što više njih, jer svako kad od njih sretnete, od njega nešto naučite. I što više vera, hvala Bogu što se to sve tako to skockalo u ovom našoj okrugloj lopti zemlji, što više različitih ljudi prave jednu celinu, odnosno jedni drugi dopunjuju, tako da je njihovo bitisanje u Bosilegradu bukvalno oplemenilo naš Bosilegrad i meni je mnogo milo. Poznato je da je Vladimir Zaharijev kosmopolita. Da li ima nekih skeptika koji ne misle kao vas? Pa, u odmu startu su napali i mene i naše odbornike ovdje, i opštinske vlasti i puno njih. Znači, oni da promene nacionalnu strukturu nas ovdje, koji smo 99% Bugara u Srbiji, koji pamtimo naše korene, volimo majku Bugarsku, međutim, obožavamo i državu Srbiju koja nam od 1919. do sada nas čuva, daje nam priliku da bitišemo, da stvaramo naše porodice, familije, da prosto ovdje živimo. I takvi ljudi su u manjini, oni ne predstavljaju društvo, niti Bosilegrad, niti predstavljaju državu Srbiju i prosto oni rade za sebi, za svoj džep, tako da nisu vredni pomena u ovom intervju. I da li će opština nastaviti dobru saradnju sa komesarijatom? Opština će nastaviti u svakom slučaju dobru saradnju. Oni su još u pripremi shvatili da mi prvo verujemo ljudima. I od Ivana, naše gore list, on je zamenik iz Božice ovde, i Cucića gore na vrhu, i Republičkoj vladi, i premijerki, i našem predsjedniku. Prosto politiku Srbije mi ovde sprovodimo više nego kako je zamišljena. I u buduće ćemo da se ponašamo tako, nijednog momenta ne uslovljavajući da se mi pomogne. Međutim, to je neko u svetu prepoznao, žestoko dobro prepoznao. Napravili su raznorazne emisije, dolazili, slikali, čudili se kako se mi to s njima ponašamo, a na nekom drugom mjestu se nešto priča ružno protiv njih. Pa na kraju krajeva, ja sam bio na jednom sastanku u Beogradu u Ujedinjenim nacijama, od nas 7 predsjednika, 6 njih su napadali i pitali kad će otići iz njihovog grada izbjeglice. Ja pogledam mog zamjenika, imali smo po 3 minuta da pričam, ja sam pričao 27-8 minuta za sve projekte koje radimo. Shvatio sam da ne da nam je to šansa, nego prosto se vidjelo da se mi nešto razlikujemo. Jeste, svet je prepoznao, dao nam puno dobrih projekata, eto, oplemenili smo bolnicu sa 2 kombija, i IOM, i posebno Evropska unija. Amerikanci su odradili, američki narod su odradili u bolnici hitnu pomoć, neki 110.000 dolara, onda javno preduzeće je dobilo jedan kamion, drugi kamion, pa Japanci kontejnere. To se sve izmešalo, a u istom mahu su dečica, to je bio predlog, kad su oni odmah došli, u jedini nacijen sam ja ustao i rekao, ajte ljudi da mi tu dečicu školujemo, daćemo priliku i njima da oni uče i srpski jezik, i bugarski jezik, i naš jezik, i engleski jezik. Za to će neki profesori i omladinci i neki koji su na birovu da dobiju platnice, pa će da i oni da se nađu u tom projektu. Kasnije se to ispostavi, pa se 2 godine je to dobro i da je to politika isto države i stvarno su i dečice išli u školu. Koliko su naučila, jeste, ali su zajedno sedeli u klupi i naši Bosilegrađanče i neki iz Sirije, iz Afganistana i opet se stvorila slika jednakosti. Na praznicima kao što je Velikdan, oni su učili šta je tucanje jaja, mi smo njih učili šta je njihova kultura, radili su određena pozorišta, pravili slike, crtali, šili domaćice one svoje vezove i neke rukotvorine. Tako da je meni milo što jedan ovakav projekat postoji, još jedan pozdravljam vašu organizaciju PIN i sve, celo taj projekat koji ga ima, hvala što ste došli u Bosilegrad, neizmjerno nam je milo. Čovjek je bogat koliko ima prijatelji, novih poznanika, ne sam da živi sa parama u džepu. Znači, Bosilegrad je otvoren grad, širokoga srca i on će uvek, ubeđen sam i kad ja nisam predsjednik, da se ponaša tako otvoreno, verujući prema svima koji
dođu, prođu, ali glavom ostanu u Bosredu. Ja sam zove Sonja, ja sam imam 12 godina, idem u škole na 5. razred i ja volim kad odrastim, hoću da budem doktorka i imam tu drugari i to. Moja najbolja drugarica, ona su tu i puno dobra devojčica.